Znaš, i on mene u sobu stavi i strpa. Završila ja svirke, odradila sve što treba i ja krenula se pakom, idem kući. Hoćeš? Zaključao me čovek. Ja krenula da vrištim, on tu kao nešto krenula s da jer ako zaću ti policiju. Znaš kako je tamo u Nemačku mir, ja počela da vrištim Da. i odmah su komšije počele da reaguju, da mu kucaju na Odmah vrata, da sami lupaju, da zovu uplaše, da. policiju. On se uprpao i nije mi dao, uzeo mi telefon, uzeo mi sve. On je njegov, on je fiksni telefon, izučupao Pa kablove, da. zaključao me skroz tamo. I ja sam tu plakala danima, znaš, i on je video, znaš, tu je počeo kao da dolazi kao je, kao smiri se, sve će biti okej, okay, ja hoću da ti budeš moja, da hoću, Bolesnici tu. zamisli, hoću da mi ti budeš žena i kao, ti moraš da ostaneš ovde, kao ti si sad moja. Nećeš izaći ovde dok ne budeš kao moja. I ništa, on zaboravio ovdje zaključao, ja sam čekala da on Jesi izađe. veliki tvoj muzičar? A, slušaj, i ja zovem ovu klavijaturu, uzela ja telefon, rekao, vrati mi samo telefon, nešto tako bilo. Uzela telefon, zovem ovog muzičara, rekao, molim te, dođi po mene, što pre, evo, tad i tada on ide, ima neke obaveze, znaš, ima neki film tamo. Dođi po mene, molim te, vodi me odavde. I ja nekako, on je uzeo i pasoš i sve, i ja se iščupala iz kuće, iz te njegove kuće, znaš. I muzičar došao po mene i posle smo čekali opet da ode da uzem pasoš i to što treba, što, te moje stvari, mikrofon, pasoš, sve to. I jedva me ovaj muzičar izvukao, kaže, Bože me, sad čovjek kakav psihopata. I kako sam se vratila kući, znaš, zove me taj muzičar i kaže da ga je pretukao zbog toga. To su prvo bolesnici, ozbiljni. Ima raznih psihopata, baš raznih. Kako sam ja loše prolazio, tako sam se uplašio. Ja budala, ali ja se nisam bojao. Tako kad se upoznajem sa nekim, preko tih aplikacija i to. Ma de, beži, ne bi se upoznala ni sa Ja tim preko toga. radio u agenciji i sad pretprošle godine. Tad sam bio sitan, sad tako... Romeo! Da, gdje je Romeo i gdje je Kako Zuzana. Slušao. ja volim što on priča otvoreno? Ja, kako se zove tu, naš, Piše oni meni, bla, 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 pišem ja njima. I sad, lik jedan. Donosi mi oglas, problem od kurac, naš, Uzim karticu na trafici i pustim oglas, vidim baš ko će se javiti. Ako je neki lovator, onda druga priča, ako je neki ološ, onda naš. I, međutim, javi se neki iz Novog Sada. I ništa, ja radio baš na poslu, radili... Ej, gdje se vas nije? Gde si, Što, Mičko? kak ješ ovo? Tu radeš ti preko... I radili, baš sam pričao mi, ti radili ovaj Javi treći se! smenu. I čovječe Nešto Božije nije. pun, Oše mi jedan stav. je što te nema! Ne, baš nije njega Što te pričao. nema! Hladna noć. Ja došao kod njega u stanu. Vidite kak je kod nas. Družina. Aj, reci da pojačaju grejanje. Prehladno je. Pojačao sam kriče. Zima, Mićo! Ne može. Tamo se izgleda ostave otvorene ove, to zovu. Ostave otvorene ove... Aj, to su Ona svoje ostave fulje. otvorena vrata. To je jedan od uzroka. I ništa, Nije ja to to jedan. s njim našao, Broj pohvatam tamo vamo. I on odjednom Broj zaključa dva. vrata, Jebote legne na ja. stolu. Tako? Se legne na stolu, kaže, pomozi. Kaže, A broj mori se tri jedan. stvarno, ključe, ne smiješ. Zamislio sam situaciji. Slušaj, ne kažem, ne kažem, neće ja sad radim, ne kažem, nikad ne kažem, ne to. Ne kažem, ko znaš šta je ovo što i ovo i to. Meni je presavo. Nikad to u životu neće Jesi Vuko? Jesi li Nikad, evo, danas je Božić, nikad u životu povuko liniju. Dok je pola mog društva cisu na to. Jesi Lidi, Nikad, osi Lidi. Kaže Vuci. nikad, nikad. Jesam jedno što... Joyous, jesi stvarno, kako se zove, s jednim pevačem koji je brat od Tipčina. Zbog njega sam, znači, stvarno, i nije... Zbog njega. Ne, zbog njega se te, znači, lepo afere u mojem. I onda, ajde, Poznat si počet. Robert. Je poznat, a? Da. I ništa, i na Moraš nam kraju, kako se reći zove, nekad, kada... Nikad to neće reći. Je kad izađemo. Je li stariji ili mlađi? Pa srednji godin. A, je li baš poznat? Da. Je stvarno? Da, ne, neću da potenciram, ćuti. I ništa. I zbog njega sam, znaš, to uradio na ovoj svirci na kojoj smo bili. I eto, to je to. Bili zajedno, bla, bla, i to. Ali nikad u životu povukao nisam. Mada svi misle da sam, znaš, da spido zbog takvog mog ponašanja pozitivnog, brate, normalno sam. On je uvek pozitivan čovek. Pa da, znači, jednostavno imam to u sebi i to je to. I A kad si ustanovio da si peder? To je pretpostavka. Aleks, da li Pa sam ti bio pitaš njega, majko moja mila. A već ti kako ti ne Pitaš me dješka, kad je ustanovio da pede? Od malena. Od kad sam se rodio. Si volao da se šminkaš i to. E, stvarno jesi?
da stavljaš one pomaranđe umjesto grudi. Jesi ti to radila kad ti bila mala, kad ono, znaš, stavljala... Ne, ja sam glumio ovaj Karleušu, ja ću to zvala. O, ja sam. Da meni Karleuša idu. Ja sam lepo Brenna. Slušajte, imala sam neku tetku iz Amerike koja je bila puna para. Mislim, meni tata dao, ali nije htio da mi da da me pokvari, ono, znaš da uvek imam sve što poželim. I dođe ta tetka, ja znam da će ona da mi da para i para. I ja ti se popnem na sto ovako i pevam, kako ide ona pesma? Caki, caki, cale, kupi mi sandale, tamo pati tam da ne budu maje. Tako sam pevala i onda kažem, keka, vadi paje. Ona nije mogla da odoli svoj keku. Od prvog razreda sam moja djedovalja. Ta deca što sam išao sa njima, na primjer prvi razred, su bili tako nezreli, tako, znaš, ja sam već tad ovaj, znaš, ovaj pevo i zebavo se, znači, učiteljica se šokirala sa mnom. Ona me vodila debilka, znači, od razreda do razreda pevam ja njoj. Njima Karleušu i tako, možda se šokirao žena. U drugom razredu kontrolni, razumeš, rade svi, ja ovaj, pišem pesmi i tako to. I on kaže, Nikolić, šta radiš kao ti? Pišem pesmi, kažem, ne znam, ovo ništa sklonite ovo od mene. Kad smo već kod pesama. Da, i večita tako. Slušaj, kod pesama, ja bila drugi, treći razred, tad smo te krenuli one diktate da pišemo, znaš. I sad, moj brat kad dobio dvojku, mi smo slavili kući. I ja sam utripovala, mislila sam da je to dobro. Ja dobijem dva minus, tako nešto, dođe me kući sva srećna. Dobija sam dva minus, kad sam popila batine. I sad, moj brat, znaš, mi smo se uvek doživotno smo se tukli, ono, ko je bolji, ko nije, ko ovo, ko ona. I treba ja da napišem, da bio 8. mart, učiteljica je rekla kao da je iznenadimo, da napišemo za nju pesmicu ili za mamu sastav. Ili nešto, da, sastav neki, znaš. I ja uvek sam njemu tražila da mi pomogne, znaš, stariji od mene. Ja njemu kažem, treba za učiteljicu da napišem, on kaže, dobro, ja ću ti pomognem, ali kad dobiješ poklon od tate i mame, da podeliš sa mnom, znaš. Pošto ja uvek kad dobijem peticu, to dobijem tate i mame nešto. I ovaj, idem ja sva srećna, jedva čekam poklon. Kaže učiteljica, ko će prvi da se javi, da imamo šta ste napisali za mene, znaš. Ja, učiteljice, ja. Kaže, dobro, ajde Marijana ti. Zove se Milka. Ja ovako čitam ono, moja Milka, ko te jebe, može Maja i bez tebe. Na seri. To mi on rekao da boga na seri. Što ti je rekla? Zvala, kaže, sutra zoveš radi tenar za razgovor. Ja dođem kući, kažem, mama, dobio sam kecu, ko nemoj mi piješ. Kaže, ona, šta da vidim ti, neka će vidjela. Žena u šoku, kaže, ko ti nam naučio? On. Ja sam uvek bolje crtala od njega, znaš. Ja njemu crtala radove, on uvek dobija peticu, meni će da trojku, žena ne veruje. Sve misli da mi on crta. Mm-hmm. Jedna ti izvede mene i njega na tablo, on nema pojma da crta, baga veze, sve su čak liše tamo. Rekao, sad će, znaš. Mi smo se uvek takmičili, on i ja. Zajedno trenirali judo, karate, ovo ono, kad sam ja pobjedim osvojim zlatnu medalju, on dobije bronzu ili nešto. Pa se uvek takmičili, doživotno. Stari brat, a mlađi uvek bio na mojoj strani. Pa smo potpaljivali, svašta mu podvaljivali tamo. Znaš, to mi se jednom desilo, znaš koliko mi znevirao, bilo sam vidio u škvaku da bila u kuću. Pa smo bili crazy. Ja sam pravio batine moje sestri i bratu, večito. Sestra starija od mene 9 godina, a brat 8. Znači večito klanje, večito. I onda kada mi iza kuće, onako sakrim se, dok oni, čolik je Bog me makrio kabel. Kablo. Baš se dobivalo. Ja nikad u životu. Samo pričam. Tata, kunici se, nikad više neće biti ovako. To sam i ja radila, da. Verujem. Tata je uvijek bio slab na mene. Znaš, tata hoću ovo, hoću ono, sve mi je stvorio, sve što sam htjela. To je jako lepo. Zato što sam ono, jedinica. Čerka. Lepo je to. Žensko. Ja ne znam, ja sa mojim ne pričam već i ha. Stvarno? Da. Što? Pa tako. Šta god da je, trebaš oprostiti. Pa nije, pa ja bih pričala sa njim da ja imam neki kontakt, nego ja nemam nikakav kontakt sa njim. On koliko je meni... dugo? Pa... Razvedeni si dugo, da? Ja sam s mamom živjela. Ovaj, od malena. Ali... nešto sam ja ispričala prošle godine ovde. Što stvarno nisam planirala uopšte da pričam. Mm-hmm. I ja pričala nešto sa Minom. I neka kamera bila tamo, ono, ja mi... Tipa, znaš ono na ćošku sobe?
ti misliš ne snimati jer ti se nije okrenula ovaj, nije ti se okrenula i nisi nigde zoomiran. Da, da. Ja mislim, znaš, ono ne snima, mene i nju. Potpuno nebitno neka priča, ješ bubicu ja stavila ovde. I mi pričamo, ja nešto ispričam za njega i ta se tema pokrene, znaš, tu na klipovima. I ja ispričam tu šta je bilo i kako je bilo i ništa, on nije mi se obratio niti bilo šta. Kad sam izašla, nije me pitao mi treba nešto, ništa. Sam znači, ja nisam rekla ni očekivala. Mama da se čula i da mu je zasmetalo to. Je se čuje tvoja mama sa njim? Moja mama? Ne. Ne, nemamo mi komunikaciju s njim niti bilo šta. On i ne živi u Srbiji, on je u Francuskoj, Švajcarskoj tamo. Da, neki živi grad, šta ne kaže. Ma da. Ja nekad kad napravim takvu grešku, to sve ponekad poželim da, da sam sama. Da ne moraju oni da pate zbog mene da gledaju te sve. Te sve. Dole! Mićo, znaš šta mi se desilo letos? Da. Hteo taksista, bre, da me siluje. Napao me taksista, hteo da me siluje, znaš? Gdje? Bila sam u Novom Pazaru da radim kosu. I vraćala sam se za Beograd i pričala sam baš njima. Znači, katastrofa, zaključno me bio u auto. Znaš koji show bio? Ja ga prijavila policiji, to jest moj drug. Da bi bila u Novom Pazaru? Da radim kosu, na dogradnju kose. Da radiš? Kosu nešto. Za reklamu, Mićo. Kosu otišla da radi. Zamisli! Psihopata neka, vadio elektrošokere, bre, iz kasete, vibratore. Samo ovi koji su sigurni taksisti koji su preko poziva i to. Ovako ne. Ovako, beži po preporuci. Iz Novog Pazara. Pote ovdje za Beograd, jel? Da, za Beograd. I ništa, zaključeno bi u autu, vadio... A? Gdje? Pa nije mi dao da izađem tipa na pumpi, pa onda stane negde, išao je nekim sve starim putevima, stane pa mi priča šta bi on meni radio, pa mi ovako pokazuje vibratore, pa mi pokazivo one lance, pa mi pokazivo elektrošoker i mi stali na pumpu da kupimo nešto. I ja ću da iđem iz auto, on me zaključa, nije mi dao. Kaže on, slušao, a meni se ugasio telefon. Kaže on, Mićo, kao u fazonu, ja rekao, pa što si mi rekao zaključao, rekao moram da izađem, rekao da odem do WC da kupim nešto na pumpi, vamo tamo. Kaže on kao, pa da kao da mi ne pobegneš, kao već mi je jedna tako pobegla. Kao. No što je psiho, Mićo? Ne mogu ti objasnim. I ja ga prijavila policiji. Ništa, prvo je bežao pa su ga našli, onda je išao na razgovor i kako se zove, i ništa, pitali me, hoću ja da ga gonim sudski, vamo tamo. Ja rekao, neću da ga gonim, rekao, ali pripazite na čoveka jer je čovek psihopata. Može nekoj devojci ko zna šta da uradi sljedeće. Ja, znaš kako sam joj još scena imala? Slušaj, ja tad momak fotograf, znaš? I mi smo sarađivali jedno, dva puta. I ovo, ja sam s njemu pričala, tako imala sam... Odakle? Iz Beograda. Kako me odvezo? Pa Mićo vozio je, ja mislim, jedno 8 sati. I onda, kad je stigao ispred moje zgrade, kad smo već ušli u Beograd, on je rekao kao nemoj, molim te, da se žališ nekome, ovo, ono, vamo, tamo, znaš ti da nije bilo ništa, džabu. Ja kažem, ne, neću. I samo sam čekala da je otključao auto. Kad je otključao auto, ja sam samo istrčala, ostavila sam mu i pare i sve. Može. Jedan fotograf, mladi neki lik, znaš. 200 eura sam mu ostavila, trebao je da mi vrati 100, nije mi vratio. Mislim, mene bali uvo za pare, samo da izvrčem živu glavu. I on tako fotkao, znaš, non stop. I ovo, ja mu pričala, mi se sprijateljili, i rekao, baš super, imam druga fotografa, ono. Pa ima jedno 50 i nešto. Tako. A Mićo, znaš ti šta je on radio? On je gledao reality, on je meni pričao sve što sam ja radila ovdje, znaš? Svađala si se s ovim, ovo si, ono si, pa mi tražio broj od velike šefice. Ja kažem, rekao, nemam. A jel bi mogo ja da uđem u zadrugu? Ja rekao, ne, ja sve ono naš na fino sa njim, samo da me ne dira, razumeš? Psiho, znaš koji? Ja to dala na Pinku. Njegova slika se pojavila, sve. Da, neka si. Sve, bre, boli me uvo. Neka. Samo da ti ne napravi nešto. Pa šta će da mi napravi? Ne, ja sam se prvo tripovala, nisam smjela da izđem sama ispred kuće. Da ne bude tu. Pa nisi trebala tačno na adresu da ga odvedeš. Ma, brate, ja nisam, stala sam, ali video je gde sam otrčala, znaš, video mi je ulaz. Misliš da je to slučaj,
Ima Miću, tako i meni se desilo. Jedan gazda kluba gde sam pevala u Nemačku, znaš? I sad radili smo vikend, samo petak, subotu. VIP klub. Gdje? Kako se zove to mesto? To je kod Offenbacha. E, tamo negde, da. I ovaj... I sad imamo ono smeštaj. On imao devojku ranije kad sam ja dolazila pre na svirke. I sve bilo normalno, mi muzičari na smeštaj. Kad se završi vikend, isplati nas, idemo kući. Idemo na aerodrom i kući. I ovaj put ja vidim, samo sam ja na smeštaju, njemu nema devojke. I on mene, ja hoću da izađem iz sobe, meni zaključana. Ja sam već spakovala da idem, znaš. Meni zaključana soba. On čovek mi uzeo dok sam ja spavala, pasoš, telefon, sve mi uzeo. Ja počela da lupam. I znaš tamo u Nemačku čim se čuje lupa graja, odmah komšije reaguju, zvali policiju, ovo ono. Ne, Hrvat. Hrvat je bio. I on tako danima mene nije puštao, samo mi je donosio da jedem, ja plakala, drala se tamo, vrištala, znaš. Ja nekako se izvukla, rekla kao hoću do WC, uzela telefon i poslala ovom muzičaru mom, kao molim te dođi po mene. Tri, četiri. Ja rekao, molim te, da, psiho bre, molim te dođi po mene, nije normalno, ja ispričam sve ovome dok on nije bio tu, pošto imao neke firme tamo po Nemačkoj, posjećivao, ništa, došao po mene, ja pokupila stvari, znaš, jedva se izvukla živu glavu odatle i sutra me zove ovaj muzičar, kaže, on me pretukao bre, pretio mi zbog tebe što sam te izvukao. A ja sam već radila tamo više puta. Normalan bio čovjek. Kako? Pa zaljubio se. Pa ne znam, rekao ti ćeš da budeš moja, ti ne možeš da ideš odavde. Ma on je meni sve obećao, sve da ću da imam, bre, samo da budem njegova. Budala, bre, psiho. A ne, išli su tamo i još neki pevači, Zvezda Granda i ovo i ono. Nije to sad neko... To zove VIP klub. A, bre, znam. Znaš o kome se radi? Da. Imaju dva VIP kluba, ne znam na koji misliš. Ja mislim da ne veliki. Pa i ovo je ono, okej. Možda ne bi trebalo ni da spominjem. Ja, Mićo, pre... 5-6 godina išla, radila jednu noć tamo kad sam krenula da radim kao promoterka. Baš mi je prvi klub i bio u Offenbachu. Istina. Ne znam da li je to isto. Jer znam da imaju dva. Ovdje su dolazili pre mene, znam svaki vikend je bila po neka zvezda, ovo ono, znaš? Dole. Da, baš zvezde, da. Jer ima i ovaj i taj, ne znam da li je to, znaš, imaju dva. Ovdje su dolazile, znaš. Eto, bijali ti kažava. Ne, ovo baš pevaju. Kaže Đole da i njega jedan tako zaključao i govorio mu da vuče. Tero ga da se drogira, Đole nije hteo. Đole se suprostavio. Đole se izborio, junak. Nikad, tamo, od tog dana, nikad. Jedin sam u Švajcarsku. Ovaj došao prvi. Neću ti popio. Ne mogu sada. Ne mogu da spominjem ime. Nisam možda trebala biti. Jel na Slavom? Nije. Nije ovdje. Nije to taj. Zato što mi je dva VIP kluba. Ja mislim da nije to taj. Tamo je baš velike. Ovo je ovako na srednje. Dolazilo si 100 zvezda. Šta radi Miće za mašinicu? Možda nije Offenbach, nego se zove. Kako se zove to mjesto? Ima tamo ono jezero veliko blizu. Na L se zove. To ima tamo. Ajde, idemo se spremamo za spavanje, bre. Miće, laku noć! Laku noć. Idemo da se sprijemo za spavanje, skidemo šminku i to. Zima, Mićo. Doći ćemo sutra da pričamo. Laku noć. Pada prvi sneg, pokrio je breg. Pada po nama, napada. Ljudi svi polegali, brate. Jao, da, jebote, samo ti i ja. Ti i ja, ti i ja. Pada prvi sneg. Čorba, nisam ni tilagu. Zdravo.